što je bio dogovor sa đačkim parlamentom, ja kao predstavnica sam prvo stavila do znanja da treba mladi sa starima malo da se druže i da vidimo kako to, kako će da funkcioniše, pa ako se isplati kao dobro, mislim, ako vidimo da se razumemo, da nastavimo to, bilo bi lepo. Za danas smo samo spremili posjetu i radove koje smo spremili da pokažemo i došli smo da se družimo, da popričamo, da razmenimo iskustva, da saznamo nešto novo od njih i oni od nas.